Edgar Allan Poe, Gavran. Jednom, usred mračne noći, seđah tužan u samoći nad knjigama čiju mudrost zaborava dan iskriše. San mi oči već sklopio, kad lukanje začuh tio na vratima moje sobe i kucanje neko tiše. To poseta mora da je, usne, jedo prosloviše, samo to i ništa više. Sećam se vrlo jasno, decembarsko doba kasno, sa banjeva dogoreli senke još treperiše. Čekam osvit, ali nema zaborava ni melema, bolnom srcu za Lenorom. Nju anđeli uskriliše, sad po raju s njima šeće, al ovde je niko neće videt ni zvat nikad više. I od šuma i pokreta zavesam i od skerleta fantastične slutnje jezom svu mi dušu ispuniše. Da bih srcu mira steko, sta ponavljat što sam rekao. Posetilac neki to je na vratima sobe moje. Posetilac kasni to je, pa kucno malo tiše. Samo to i ništa više. Ko ohrabljen glasom tijem, ustah tajno dotkrijem. Gospodine ili gospo, rekoh, vaše kucnji biše nešto tiho, poluglasno, a ja dremljiv ne čuh jasno. Oprostite, ja ih začuh tek kad se ponoviše. I ja priđu k vratima da pogledam koga ima. Napolju mrak, ništa više. U noć pustu gledajući, dugo stajah strahujući. Sumnjah, sanjah čudne snove koje smrtni još ne sniše. Ali ništa kroz tu tminu ne naruši mir, tišinu, samo reč Lenora, tio, kao da sam ponovio, pa se ti ponovljeni glas i mrakom izgubiše. Samo to i ništa više. Ja se vratim i zatvorim, a u dušu jadom gorim, a kucanje nešto jača, gle, opet se ponoviše. Da, izvesno, nema spora, to se čuje sa prozora i želj me opet zovu da ispitam tajnu ovu i odagnam slutnje koje moje srce uzbudiše. To je vetar, ništa više. Tad otvorih prozor sobni, a iz mraka Gavran kobni, veličanstven zaleprša, šumno mu se krila sviše. Davnog doba ptica mraka ni pozdrava ne da znaka, gospodski se samo vinu ka poprsju paladinu iznad vrata moje sobe, kud ga krila uzvisiše. Slete, stade, ništa više. Čudni izgled ptice crne, bol mi u smeh preobrane. Dostojanstvo i ozbiljnost sa likom se crnim sliše. Rekoh, gle, ostrižen ti si, i plašljivac vidim nisi, crn glasniče dan ovih sa obala Plutonovih tamo na tim obalama, kako ti sime piše? Gavran reče, nikad više. Začudi me ptica stara kako jasno odgovara, mada njene čudne reči s pitanjem se ne složiše. Jer baš niko do sad živi, nema sreće da doživi, ko ja sad što gledam kako crna ptica stoji tako, ko da ona i poprsje u jedan lik se sališe sa imenom nikad više. Ali Gavran, sedeć tamo, tu reč jednu, reče samo, ko svi snovi duše crne da se u toj reči zbiše, nit što reče, nit pomenu, nit i jednim perom krenu, no kad šapnuh, sutra veče koji snovi moje sreće, i on će me ostaviti, ko što me svi ostaviše. Gavran reče, nikad više. Odgovor što ptica dade iznenadi mene sade. Nema sumnje, sva saznanja u to jednu reč izbiše. Što je čula ptica stara od nesrećnog gospodara, kog su mračne, kobne sile progonile i gonile, pa od pesme tugovanke samo refren ostaviše, tužni refren, nikad više. I gledajući pticu tako, osmehnu se opet lako, a ruke mi ka njoj bliže na slonjaču prisloniše. Na kadivu meku sedoh i vezujuć misli htedoh saznat, šta ta čudna zlobna od starina davnih kobna, ko znak jada crna ptica koja izlim duhom diše, misli gračuć nikad više. Razmišljao sam tu sedeći, ništa više ne zboreći. Žarke oči ptice crne moje srce zapališe, misli jedna drugu gone,
na uzglavlje glava klone, na uzglavlje od kadive, ljubičaste treperive, počinuti tu gde senke nekad žarko treperiše, ona neće nikad više. I ko ruke serafima, nevidljivim kandilima, da, mašući ceo vazduh miomirom ispuniše, i ho od njihov ko da čujem, ah, jadniče, uzvikujem, Bog te eto tim spasava, to je čaša zaborava, ispij to, će i sećanje na Lenoru da ti izbriše. Gavran reče, nikad više. Proroči zlokobnjače, ptico il anatemljače, bilo da te vražja tajna nosi hrabri očena, poluje na ukletu obalu ti izbaciše. Kom domu, u kom užas vlada, reci, da li Gileada ima leka srcu koji snovi sreće ostaviše? Gavran reče, nikad više. Proroče i zlokobnjače, pticu ili anatemnjače, zaklinjem te nebom, bogom, čije ruke sve stvoriše, jadnoj duši želju njenu, reci, da li ću u Edenu zagrliti kad Lenoru, koji sad u rajskom horu, zovu tako i anđeli što je k nebu skriliše. Gavran reče, nikad više. Ptico, ili vraže crni, rekoh, mraku svom se vrni, oluje i obalama koje tebi ispiliše, jer ni perce neću koje da me seća laži tvoje, spopr se skide iz toga, vadi kljun iz srca moga, lik tvoj nek se iz očiju i sećanja mog izbriše. Gavran reče, nikad više. I sad iznad vrata moj nepomičan Gavran stoji na poprsju paladinom, dok u sobi sve je tiše. Oči su mu vatra živa ko demona koji sniva, a lampa ga osvetljava i na podu crtava. Iz te senke treperive, koju zraci osenčiše, neću izići nikad više.